samo da vam kažem da je ovo danas veliki dan za Pirot i za uopšte sport u Pirotu i ovo je za svaku pohvalu prvo vašim sportskim radnicima i trenerima judo kluba IPOM Pirot i svim onima koji su uključeni u sportske aktivnosti Pirota da preuzmu ovakvu jednu veliku odgovornost i organizuju školsko prvenstvo. Mi smo znali da će bude dosta dece, jer je to već tradicionalno i znamo koliko je teško organizovati ovako jedno regionalno takmičenje. Očekujemo da bude konačan žreb, ali tu je oko 700 takmičara iz cele naše regije. Videli ste da su ljudi, znači od Buben Potoka pa na dole, to su sve tablice naših regionalnog saveza, a očekujemo da oni koji budu najbolji iz dvora učeće, znači na prvenstvu države školskom i da tamo postignu najbolji rezultat. Mi smo pre par godina u 9 škola u Srbiji, inače projekat koji je vodilo naše ministarstvo sporta preko Evropske judo federacije, a inače ja sam bio zadužen za realizaciju tog programa u Srbiji. 9 škola je dobilo strunjače i kompletnu opremu za judo. Jedna od tih škola je upravo Pirot. I odatle kreće u stvari ovaj, mogu da kažem slobodno, odskočna daska i odličan rad prvo vaših trenera i sportskih radnika, kao što sam već i rekao. I Pirot već postaje jedan naš centar regionalni što se tiče judo.